A evo i Aleksinca, zdravo, zdravo. Zdravo, dobar dan. Bako, da li ajvar može da bude i za imunitet dobar, onako ujutru da se pojede? Nego šta, sa proju, sa pogaču, malo sira, pa malo i rakijca. Mora malo za organizam, jel? Da. Dobro. Inače, kako vi pripremate ajvar? Je li ima neka posebna caka? Ima posebna caka, ali prvo se pravi sa uživanjem s ljubavlju. A caku ne mogu da vam otkrijem. Pa zašto? Šapnite? Ne mogu, prošli put sam šapnula. Kaže, sad smo otkrili, sad ne mogu stvarno. Znači, čekate da pobedite večeras pa ćete da otkriti. Pa da vam kažem nešto lepo i došli smo da se družimo. To je najvažnije. Naravno, ali došli sam i da pobedim. Onda se vidimo u 19, možda ovaj plaž završi na vama kao kraljici ajvara. Pa iskreno ja se nadam. Ja mislim da zaslužujete, da ne čuju ovi ostali takmičari. Hvala mnogo. Jovana, evo i za kraj uz dobar ajvar ide i dobra... Pogača normalno.